Pa što se brinete, direktore, a? Nema brige. Dolazi 100%, više od 100%. Ako može, više, više. Ma da, ma da. Ma znam ja da je Hanna njegov veliki fan. Ajde, molim se, dovolj strpca, pa znam. Pobogu, direktore, znam. Znam čoveka odlično, to mi je najbolji prijatelj. Gulili dole u ovoj podrum zajedno, ovaj reality. Ma da. Ma ne, to, ma kako, direktore, to je televizija. Mislim, to se mi posvađamo, čisto malo bude zanimljivije. Ma kako, pa najbolji prijatelj. Ma sve sam dogovorio. I njega, i Kuskus Band. Jest, samo njih sluša. Pa znam, pratim ja nju na Instagramu, da. Ne tako, mislim, samo kao prije... A nemojte me zavljati. Nema, ne, ne. E, to nećemo tako. Znači, za to mi nećete davati nikakve pare, to su sve moji prijatelji. Tako je. Znači, nema, vi meni šta da dajete. To je poklon od mene. Tako je, tako je. Ništa, vidimo se onda večeras. Šta drugo, a? Ajde, vidimo se, prijatno. E, samo, e, direkt, samo, e, jeste tu? E, samo sekund, pričali smo tamo na vikendici, ako se sećate tamo, kad smo sačpravili. E, to se tada pitam, mislim, ono oko unapređenja što ste mom tati govorili, ja sedao pored, pa, mislim, ja bi sad to... Aha, u dobro. Znači, dobro, samo da vam prođe. Pa naravno, i treba da ovo ići. Dobro, sljedeće nedelje. Ajde, vidimo se večeras. Prijatno, doviđenja. Ja sam znao da je on dobrotvor, ali da je toliko i dobrotvor nisam znao. Zdravo. Dobar dan. Ma ljudska gromada, šta pričaš? Ma ljudska gromada. O, jesu. To je čovjek, kakav čovjek, to je ljudska gromada. Da ko, ko? Pomoći tako tom nesrećnom narodu, pa Bog da zlatni. Pa ti kada se on dosjetio? Samo zarad pomoći drugim, koji su možda ugroženiji od njega. On je kupio preko ovoga poljoprivredne apoteke 27-28 košulje, neki beli. Bilo za 240 dinara. Kupio te košulje i dao tim ljudima kao da obuku, uzeo instrumente i onak je našao te jadne ljude, te jadne sirice, znaš, koji dolaze, jel, tu su oni prolazili i on im pogledao ko ima brkove, kaže mi možete ovdje mi pusti brkove, ovo nekom zalepio da malo duže mu vise, kao znaš. I on im podeli, obučem te košulje, ima šešire i daje im te instrumente i ima konbi beli, što mu ostao kad je cirkus držao me rano. I on je stavio u to. I oni su kao marijači. To je što sviraju meksičke. I on sa njima kao ide u Mađarsku. I on ih pusti kad pređe granicu i oni pusti. Kaže, idite ljudi u vašu slobodu i ovo ono, znaš. Da, mislim, uzmem, šta im uzme? Koliko košta karta? 50-60 evra, ko ima zlato. Ali ne možeš ti kod nas. Ne možeš. Koliko ne možeš? Zustavila ga milicija. Eto, njega. Njega. I kao šta je to iza, kao mi smo grupa, hajde vidim kako vi svirate i ovi šta će, nisu oni znali meksički, jer oni su ipak sirici. I oni krenu aram zam zam, aram zam zam, gulje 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 gulje, aram zam zam, aravi, aravi, gulje gulje gulje, i ovi puste naši. Svidalo mi se, ne znaju, znaš, razliku između meksičkog i sirijskog jezika, ali kaže, ne može više. Ne može više, kaže, stresno mu je, dupe, gaće, žvaće i to kad su ih uvatili. Ne može, u ovoj zemlji ne možeš ni pomoći. Oj, nema, rijetko se dobro policija vrati. Ti ne dozvoljava tačno da pomogneš tim jadnim ljudima. Okej, okay, ja ti kažem, ne znaju ljudi cijeniti kad si ti dobar prema njima. A ti se očuto nešto vidim, a? Ne, nešto, zovem drugara Nevlja, da vidim što. Reci ti mene, no. Bobi, jesi ti pozvan na ovu terevenku što pravi naš direktor? Vjerovatno o trošku preduzeća. Ta je 18. rođena njegove čerke, te male, kako se zove? Či? O mala Hana Dobromjerovka. Mislim, ako si s nekim povezan, jel, onda tebe treba zvati, jel? Ne, ne vidim, ne, ne, nemam pojma. Mislim, ako je možda i zva, to je 18. rođen, klinci su mi, realno. Ali mislim, možda jedino ako je Dobromirov zvao moje, pa kao da idu zajedno, pa što se sad organizuje, to je veliko. Znate kako se sad prave ti 18. rođen, ne, dece. S klincom tamo da mi bude smora, ono. Ma, ja, šta ćeš. Ej, ste gladni? A, ja to čujem krčenje stomačića. Idem do restorana, svakako. Šta treba? Mekika s majonezom. Mekika s majonezom. Mekika, dobro. Mekika s majonezom. A, o, Bože, da. Zdravo, mali. Dobar dan. Jagodi Mekiku, molim te. Jeste, s majonezom, tamo sam jednu spizdila, mogu i drugo. Dobro. Ili, jeste čuli vi? Ste čuli vi što direktor pravi ovu terevenku čerki za 18. rođus? A te bi loše. Još jedna tezga prespavanja. 20 godina čistiš direktorima za maslenovce. Pa znam šta radiš. Šta ti dolje poslije počistiš, malo razumiješ, ti dobiješ dnevnice, jel tako? I onda ono hrane što ostane, to pokupiš, zamrzneš. A ovim jadnicama, onoj dragici, kad ti daš mrvice, ajde, teško žabu u zmiju natjerati. Moj Dragane, ja dam mrvice. Pa nema više ni mrvica, Dragane, znaš. Zato što su sad, on je uzao ove što organizuju program.
proslave i venčanja i sahrane i ne znam ja šta, pa sad imaju i profesionalne čistače, znaš, pa im Jagoda više ne treba, mamicu. Ja bih ga skupa si bila, dereš kožu s leđa. Kada Jagoda sezonsko voće, ova sezona bude skupa, razumijem, ne razplastenika. Ne seri, draga, ne daj ne seri, ne seri kad ti govorim, ne seri, nego što se ova koleginica kolega napirlitala da vidi što se ona se sprema, znaš, kaže samo ono i boškicu pozvani iz firme, jel, šta smo mi ostali radnici, šta smo mi šugavi, jeli, i Ličina je pozvan, dobro sad kao on je počmisti kao, zato što on išao u razred s ovom Ivonom Dobromirov, znaš, znam je ja iz grada, lopata jedna, i s Majovine gimnazije, bežali su od nas šupovaca ko, da smo šugavi. Da, ti su me najviše zajebavali, kod Kovilja kafane, kad sam čekao autobus za Pećeve Salaše, vikali su za mnom, enoga crveni rumenige, šupak, tako su me zvali. Zato što sam išao u šup školu učenika u privredi. Ali vidiš ti ovog Boškića? Vidiš Boškića, nama govori da ne ide, a ide na tu proslu. Ma nemoj, rekao je da ne ide. Ne ide, ne ide. Ne ide, ma smora se, kao smora se gore. A ja jutros kad sam čistila, sasvim slučajno, sam vidjela lepo spisak. Da ti kažem, Dragane, samo šupci ovi budže sa četvrtog sprata i glavati tatin sin iz podruma. I Ličin. Bosanac Marjanović, za njih je ekstra klase. O kako ne? Ekstra klase, kad vam ja kažem. Kad je Marjanović pravio 18. rođendan svoga sina u Kamenjičkom parku, kad je zatvoren bio most, mi smo pozvali čitavo preduzeće, 27 autobusa iz Centroslavije, 42 autobusa iz Kobasičarije Venac, direktno iz proizvodnje, iz Iriga i Vrtnika došli ljudi, da ti kažem, umazani do krvlju dovde. Mi smo pola Fruške Gore osekli da napravimo ražnjeve, jer on teo volove iz njegovog rodnog kraja. Ja išao po njih. Pa ja sam išao u Zavičaj po njih i kažu on meni, da ne smije vojiti. Razumiješ, i šta ću, ja sam skrenuo, razumiješ ti, prvo pokupio svu tu, da kažem, stok krupnog sitnog zuba i onda pravac, travnik, po vajtu, razumiješ, donio kako malo djeta. Ja sam bio tada rukovodilac. Da. Ja svakom onom lično ponosom, koji je krenuo u treću smenu, nazad se vraćao, koji nije bio pijan, ja sam svakom radniku ponosom, ja se sjećam, spakovo, orasnicu i od glave komad, da li od glave, da li papak, da li je iznutrica ili nešto, i to sam stavio u jednu onakvu kesu dok je bilo keseno. Stigle me, Kike, a? Pazite, samo moram da se pazi, kaže Ildika Vrelesu. A, nije bilo majoneza, uzo sabo poslednju kanticu i odno kao... Pa šta sad ne odgovara kolege i koleginice? Ja se zvijem, šta ne odgovara sad više? Čuvaj se lažljivca i me, Kike, kad nosi. Nije me zvali, ja se smoram, to s djeca ja ne ide. Na šta? Sine, postoji nešto što se zove ponos. Znaš? Ili si s nama, ili si s njima od ozgore. Iziđi napolje, nosi svoje odvratne mekike. Bez mekika ću, bez mekika. Ostavi mekike i iziđi napolje, nosi svoje odvratno ništa sa sobom. Đubre.